Uglavnom, ljubiteljima tehnologije budu zanimljivi miševi, tastature, slušalice, nešto sa čim konstantno imaju kontakt i bitno je da to bude kvalitetno. Kod mene konkretno je nešto drugačiji slučaj. Ja konkretno volim sve to, ali su mi iz nekog čudnog razloga izuzetno zanimljivi mikrofoni, kao što možete da vidite. Od Redragona sam dobio GM Blazar 300. Onda sam na nekim silnim akcijama sa AliExpressa kupio neki no-name mikrofon za $10 koji me je oduvao kako se čuje i njega sam koristio do skoro. A sada je došlo vreme za pravi upgrade. Od Computerlanda i od Fine kompanije sam dobio ovaj mikrofon preko koga me upravo čujete na recenziju. U pitanju je Fine AM8T. Da vas nešto ne bi zbunilo, ta T oznaka znači da sam mikrofon dobio sa rukom u kompletu, odnosno ovim stalkom kako god. Pa vredi li ovaj mikrofon, koliko je teško montirati ga i šta sve dolazi u pakovanju, ako vas sve to zanima, ostanite do kraja videa. A by the way, video snimam bez telefona, dakle preko kamerice, zato je malo lošiji kvalitet. Ali telefon mi je prazan, ja sam bio na nekom mini odmoru, ovaj video dosta dugo odlažem, rekao samo da snimim ovo. Plus što je ovaj mikrofon namenjen za streamera, ovo je neki moj streaming kadar, tako da idemo polako na unboxing i kasnije da vidimo neke detalje o mikrofonu. Mikrofon dolazi u ovoj cool kutici koja iskreno deluje manje nego što sam je zamišljao, ali naravno da dolazi sa svim onim što je potrebno. Odozgo vidimo sliku mikrofona u krupnom planu koji je baš onako zanimljiv, jer je nekako pravugaono kockastog oblika. Naziv mikrofona je AM8T i ovdje dolazimo do glavne i najvažnije stvari. Mikrofon je moguće povezati na USB i na XLR kabel, pružajući mogućnost da kontrolišete i snimate zvuk kako vama odgovara. Ali o tome malo kasnije. Kada otvorimo kutiju dobijamo uputstvo koje je dosta prosto samo po sebi pa nije neophodno za povezivanje i onda tu dolazimo do glavnog dela. Dobijamo ruku za mikrofon koja je dosta klasična ali ujedno i sve što nam treba za početak. Čvrsta, stabilna i dovoljno dugačka. Onda dobijamo i onaj deo koji se šrafi na sam sto. Također je metalni deo i deluje dosta kvalitetnije od moje prethodne ruke koja je baš tu pukla posle svega par dana korišćenja. I tako sam je koristio sve do nedavno. Naravno vidjet ćemo kako će se ova pokazati. Dolazi USB kabel za povezivanje koji je zaista jako dugačak. Gotovo nema šanse da vam ne stigne do računara gde god da ste ga stavili na vašem setupu. I naravno mikrofon koji me je kupio na prvi pogled. No o njemu ćemo nešto malo kasnije. Ovdje skidam stari mikrofon i montiram novi vrlo jednostavno. Odvrne se stara ruka, zavrne se nova, zavrne se mikrofon, bocne se USB u isti i u komp i to je to, rešena stvar. Nedelju ili skoro 2 nedelje testiram ovaj mikrofon i malo je reći da sam oduševljen. Izgled, mogućnosti, a ponajviše onim što je najvažnije to je zvuk. Cijeli klip zapravo slušate s ovog mikrofona, dok u unboxing delu možete da čujete mikrofon koji je povezan na USB, koji je u Windowsu podešen na 80% jer čini sniman preko Audacity-a. Sada, kako je mikrofon povezan na USB, to znači da samim tim što ima USB port, mora da ima i zvučnu karticu unutra. Preko nje i obrađuje zvuk koji je zaista jako dobar, a XLR port je tu da vam pruži mogućnost povezivanja na miksete. Nažalost, ja nemam miksetu, tako da je to kod mene nemoguće testirati, ali generalno čujete zvuk koji je i preko USB-a zaista dobar. Jako mi se sviđa oblik miša koji je ovako provugaoni, a posebno mi se sviđa ovaj pop filter koji tako naleže na sam mikrofon da prati liniju istog. Ispod pop filtera se nalazi metalni deo koji štiti elektroniku. Ja ću sada lagano da skinem ovaj pop filter. Kao što vidite tu je metal i da probamo sada test. Ja obično kažem Petar Perić, tako da ću i sada. Petar Perić. Dakle, baš vidim da se nabulo ovo gore, a sada ćemo da vratimo pop filter i da kažemo Petar Perić. Sad vidim da je dosta manje, ali ajde opet. Petar Perić. Da, dosta manje se čuje. Kako ja gledam u mikrofon sa moje leve strane, odnosno sa vaše desne, imamo 2 potenciometra na mikrofonu. Jedan služi da podešavamo jačinu zvuka na slušalicama ukoliko povežemo slušalice preko 3,5 mm kabla, koji se nalazi sa donje strane, jako je cool što imamo tu opciju zapravo. A drugi potenciometar služi da kada ja smanjim ovako potenciometar, vi zapravo mene sve slabije i slabije. I onda sad krećete polako opet da me čujete dok ja ne pojačam potenciometar skroz. Pomerio sam malo mikrofon da vidite, ovdje imamo dugme za za RGB. Da biste isključili sam RGB morate da držite 3 sekunde, tako isto i da palite. I onda ovdje imate razne modove koje možete da kontrolišete, ali ja volim lično da isključim RGB jer mikrofon deluje dosta profesionalnije. A isto dugme radi po principu touchscreena. Sa druge strane mikrofona, dakle sa ove strane, se nalazi mute dugme. U suštini je isto touchscreen dugme, kada ga kliknete mutujete se, kada ga opet kliknete unmutujete se. Dakle svetli crveno kada ste mutovani, zeleno kada niste. Mikrofon konkretno hvata zvuk sa prednje strane, dakle nikako sa strane. I siguran sam da će ovo biti pravi izbor za svako ko kreće da streamuje ili nešto ozbiljnije radi na računaru, bilo to predavanje engleskog jezika, pa eto, treba vam malo bolji zvuk. Dugme za mutovanje radi jako dobro, dovoljno da ga kliknem, opet me čujete. U suštini jako lepo zaokružen proizvod, bez zezanja. Radi sve što treba da radi i to radi jako dobro. Blago rečeno, ja sam oduševljen mikrofonom i preporučujem ga apsolutno svima.
Nije toliko skup, ulepšat će vam setup i jako se dobro čuje, što mislim i sami možete da čujete. A ako baš želite original test, dakle u live-u, možete da odete na HFG portal gde streamujem preko ovog mikrofona. Mislim da sam pokrio sve što se tiče ovog mikrofona, ja se nadam da ste vi uživali i hvala što ste ostali do ovog dela videa, a mi se ljudi moji vidimo u nekom narednom. Pozdrav!